Mi smo u dnevnom štampu sada, gošća naše programa Jelena Triman, ona je direktorka službenog glasnika. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu u program. Šta je po vama, ajde, recimo, u posljednjih 7 dana najvažnija vest i zbog čega? Pa najvažnija vest se danas i nalazi u današnjim medijima kao najvažnija. To je celokupno događanje oko Trepče na Kosovu, jedne nelegitimne i nelegalne odluke Skupštine Kosova donese zakon o Trepči u toku noći i odgovor srpske vlade koji se juče dogodio. Evo, politika piše, vlada Srbije poništila kosovski zakon o Trepči. Aleksandar Vučić poručuje da Srbija nikome ne preti, ali da neće dozvoliti bilo kome da uđe u posed Trepče Sever, a iz Prištine tvrde da je odluka Beograda nerazumna i bez efekta. I što sada? Logičan potez vlade Srbije? Znate šta, bez dramatizacije, ovakve i slične situacije smo imali 1000 puta u poslednjih nekoliko godina. Kosovski organi donose razne odluke koje predstavljaju provokaciju za Srbiju i predstavljaju provokaciju za čitav regionalni mir, a srpska vlada mora da nađe način da zaštiti svoje interese, a da na isti način ne odgovori. I mislim da je odgovor jučerašnje premijere i vlade Srbije bio razuman, državnički i duboko odgovoran. On u prevodu znači da su svi oni koji bi investirali u Trepču i svi oni koji doživljavaju sada Trepču kao svoju obavešteni da je to pravni akt koji nema pravne posledice. Što znači u prevodu ne postoji pravni osnov da uđete u Trepču, postoji samo nasilni osnov. I postoji činjenica da se kopovi Trepče nalaze na teritoriji naseljenim Srbima i da ovo od ovog trenutka prestaje da bude samo problem imovine, počinje da biva bezbednosni problem ugrožavanja ljudi i imovine Republike Srbije na kojoj je Evropi skrenuta pažnja. Dakle, nije ovo samo transfer neke kompanije sa jednog titulara na drugi. Ovo je ozbiljna pretnja Srbima sa severa da bi kosovske vlasti mogle da uđu i preuzmu imovinu nasilno, a kako drugačije, s obzirom da mi pravni osnov na osnovu koga je uzeta Trepča ne priznajemo. Ja se nadam i verujem da do toga neće doći, da Evropa vrlo dobro vidi šta se u regionu događa nakon referendumu u Bosni i Hercegovini, divljanja nacionalizma u Hrvatskoj, protesta u Makedoniji, da joj žarište takve vrste ne treba i da će skrenuti pažnju kosovskim vlastima da se na takav način ne razgovara. Jeste čuli što kažu ekonomisti? Oni imaju svoju ekonomsku tezu tvrdeći da je novac moćniji od svake politike i da je najmoćniji na svetu. Oni kažu, pa vrlo jednostavno, treba vidjeti ko je dao ekonomske garancije, ko je dao kredite za to, ko je tu strana banka, samo kod nje intervenisati, ona će već svojim mehanizmima i svojim lobijima ispričati svoju priču, istarati svoju istinu. Znate šta, nismo mi glupi da znamo da tu postoje veći interesi i da postoji nekakva, da vlada, da Kosovska skupština to nije uradila sama, svakako. Šta hoćete kažete? Hoću da kažem da je čitava Evropska unija i Amerika oćutala taj događaj, imajući u vidu ovo što mi znamo, znamo i oni, da to ima ozbiljne bezbednosti i konsekvence, da se Trepča nalazi na severu Kosova, naseljenu isključivo Srbima. Tačka. I da oni znaju šta to znači. Ali sa druge strane to ne znači da imate jednu školu mišljenja, one zaklete evropejce koji kažu nastavljamo integracije, ne daj Bože da budu ugro, ne smemo ništa da kažemo da bismo dobili izveštaj baš tog datuma, i drugi koji kažu hajde da ratujemo. Između toga postoji čitav spektar diplomatije i nečega što možete da preduzmete. I ono što je važno, to je da se ne nastavlja ova laž, da su Srbi potpisali nešto, to je srpska vlada, briselskim sporazumom, pa da ovo predstavlja samo sprovođenje nečega što je Srbija već nekome dala. Srbija je tražila da se pregovara o imovini Evropska unija tu tačku dnevnog reda nije stavila u briselske dijaloge, e sada će morati da otvori pitanje imovine, ukoliko želi trajan mir između Srba i Albanaca. Albanci bi neko dao saglasnost za Trepču, to je ono što ste vi upravo izgovorili sada, a to pišu Večernje novosti na naslovnoj strani. Nećemo se igrati imovinom Telekom, ali smo za kompromis. Vučić kaže ne pristajemo da se drugome prepiše ono što pripada nama. O Kosovu će se izjasniti i Skupština. Da li je dobro što ova tema nije išla na Savet bezbednosti? Pa naravno da je dobro i ja se potpuno slažem sa premijerovim objašnjenjem da te jeftine predstave za domaću upotrebu koje nemaju mnogo efekta spolja nisu naročito pametne.
pametnije je da imamo spektar konkretnih mera kojim ćemo to zaustaviti, nego što će se neko hvalisati svojim velikim patriotizmom, održati veliki govor u Njujorku koji će prenositi RTS, a koji neće izazvati nikakvu konkretnu posledicu. Kao što rekoh, mala je verovatnoća da Amerikanci, na primjer, nisu znali za taj zakon, te u tom smislu u Savetu bezbednosti ne bi čuli ništa, ništa novo, ali ovim setom mera će saznati da će na arbitraži ili na neki drugi način svaka odluka vezana za Trepču biti u jednom trenutku poništena. Šta se to dogodilo u poslednje vreme? Jer da li mi imamo samo pogrešan utisak da nekako su više turbulentno ovde na našim prostorima? Dakle, Srbija, Hrvatska, Bosna, deo Srbije, Kosovo kao deo Srbije, ili je svuda i kroz prizmu izbjeglica i svega što se dešava, ili je svuda na svetu, u svetu nekako došlo neko novo vreme? Znate šta, ceo svet se promenio i ceo svet je u nesigurnosti, globalnoj nesigurnosti. Međutim, ne možemo time pravdati činjenicu da se čudne stvari na Balkanu ponovo zbivaju. Šta se čudno zbivaju? I hrvatski bivši predsednik Josipović juče rekao da neko pokušava da rasplamsa probleme i sukobe na Balkanu. Pa, hoću da kažem da već poslednji godinu dana čitav region, osim Srbije, podlačimo, ima stalnu političku nestabilnost, stalnu bezbednostnu nestabilnost i stalne probleme. Tu je, mislim, i na Bosnu, tu mislim i na Hrvatsku, koja je za godinu dana pada vlada, vraća se nacionalistička retorika, slučaj Stepinac, način na koji su izabrani ministri, mislim na Bosnu i Hercegovinu i na poslednje zbivanja, da je neonemogućeno čoveku koji u multietničkoj državi koja se time hvali zato što je Srbin da postane gradonačelnik, iako je pobedio, pričamo o Srebrenici, pričamo o Makedoniji koja ima stalnu političku nestabilnost koja se rešava uglavnom nasiljem na ulicama. On kaže, bit ću načelnik svih građana Srba i Bošnjaka podjednako. U intervjuu Mladen Grujičić, budući načelnik Srebrenice, to kaže za politiku. Pa ja mislim da je to jedna dobra izjava za sve one koji imaju strah da Srbi ne može voditi multietničku opštinu u kojoj se nalazi spomen park. On je gradonačelnik svih svojih građana i ne treba da vodi računa. I ja mislim da Bošnjaci nemaju nikakvog razloga za strah zbog činjenice što Srbin dolazi na čelo Srebrenice. I da to upravo pokazuje jednu normalizaciju prilika tamo. Trebalo bi da pokazuje. Umesto da to... Ali vidite da u startu ne pokazuje. To vam govori o tome koliko je ta zemlja podeljena i koliko je međunarodni projekat zvani Bosna i Hercegovina daleko dogurao. To je trebalo da bude najvažniji evropski multietnički projekat u kome tri naroda nemaju saglasje skoro ni u jednoj tački. Ali nemoguće je da, s obzirom na to da ste objasnili kakva je situacija u našem okruženju, da se sve to ne odrazi na Srbiju. Jer smo tako blizu tim veoma važnim događajima. Naravno da se odražava, ali je takođe, vi ste mogli da imate vladu, jednu sumanutu, kvazi patriotsku, koja bi na to sve odgovarala. Ajmo Hrvatima duplo, ajmo duple ekonomske sankcije, ajmo da im istom jezikom odgovorimo, ajde da se umešamo u referendum u Bosni i Hercegovini itd. itd. i da ugrozimo svoju spoljnopolitičku i unutrašnju političku situaciju. Umesto toga, najrazumnijih trenutno glas u Evropi je glas koji stiže iz Srbije. I to odgovorno tvrdim. I kad je reč o izbjeglicama, i kad je reč o regionalnim problemima. Onda bi to, ako to stoji sve što vi kažete, Evropa trebala potpuno da poštuje i da ispunjava sve naše želje. Međutim, danas piše sledeće. Godišnji izveštaj o napretku država ka članstvu u Evropskoj uniji, pomereni za novembar, Brisel odlaže izveštaj Evropske komisije, nema novih poglavlja. Diplomatski izvori danas tvrde da novo poglavlja u pregovorima o članstvu Srbije u Evropskoj uniji neće biti otvoren do kraja oktobra. Kao eventualni rok pominju se decembar pod uslovom da Beograd do tada postigne dogovor sa Prištinom o telekomunikacijama i električnoj energiji. Šta ovo znači sada pod uslovom da je istina? Vi morate da se šalite. To bi značilo onda da Evropa nagrađuje oni koji postupuju po pravilima i normama i jednako tako kažnjava. Pa vas onda pitam, da li ste videli neku sankciju za ćirilične table u Hrvatskoj? Da li ste videli neku sankciju za govor mržnje ministrima prema Srbima? Za uništavanje imovine, za nerešeno pitanje imovine Srba dan danas, 20 godina posle ratnih sukoba? Ili je ta zemlja ušla u Evropsku uniju najnormalnije kao da je rešila sva pitanja? Dakle, nije Evropska unija nekakav moralni bič pravde koji sve jednako i tačno meri. Ali jeste najuređenija ekonomska zajednica u kojoj mi imamo pre svega sopstvene interese i u skladu sa time se ponašamo. I dok je naš najveći
izvoz upravo u zemlje Evropske unije, a najveće donacije 3 milijarde iz Evropske unije, mi imamo ekonomski interes i politički interes da sa njima imamo najbolje odnose, bez ikakvih iluzija da će Evropska unija aplaudirati i ceniti svaki naš dobar potez. Ali da li ovo vama zvuči kao ucena, ajde možda to gruba reč, ali dakle, ako već imamo stav naše države da se nećemo igrati imovinom Telekoma, a ovde nezvanično saznaje ovaj dnevnik da će se krenuti u otvaranje poglavlja tek kad se reši dogovor sa Prištinom o telekomunikacijama i električnoj energiji. Spoljna politika, to zvuči kao novi uslov. Spoljna politika prema malim uvek je nalik ucenama i uslovima. Međutim, u ovom slučaju konkretnom, ovo se predstavlja zloupotrebu nečega što je dogovoreno u Briselu. U Briselu je dogovoreno pravo Kosova na pozivni broj, ali ne pravo Kosova na srpski Telekom. Tako da u tom smislu to pitanje treba i da bude razrešeno u Briselu, kako se od jednog dogovora dođe do otimanja. I Srbija nema problem da sprovede ono što je potpisala, i premijer je to juče rekao, ali ima problem da to što je potpisala postane osnov za neke druge pravne akte. Informer na naslovnoj strani, Vučić odgovori na ucene Evropske unije i Sjedinjenih Država, ne damo Telekom i Trepču, nećemo pristati na otimanje srpske imovine. Da bi me srušili, uložili su 4,5 miliona evra u žutu patku, morat će da daju još više. Kažu da Mišković podržava Jeremića, vidim da su i on i Saša Janković već pobedili. I nekako se u javnosti, doduše više u štampi, spekuliše o tome ko bi mogao da bude novi šef Srpske države. Nema zvaničnog kandidata, osim jednog. Mislim da je samo jedan od aktuelnih političara rekao da možda sebe vidi u nadrećenom. Ja sam ih čula više. Koga ste vi svi čuli? Pa, mislim da je Rasim Ljajić najavio svoju kandidaturu. Prvi. Mislim da je Miroslava Milenović najavila svoju kandidaturu, ako se ne varam, na nekoj od društvenih mreža. Mislim da je Ivica Dačić u jednom trenutku napominjao da bi mogao da bude. Tako da, ja mislim da uveliko traju pripreme mnogih od kandidata. Otkud Miroslav Milenov? Da li smo svi građani Srbije, svi imamo pravo na to, pa zato nemamo pravo da postavimo pitanje otkud osoba iz Agencije za borbu protiv korupcije može da vidi sebe na Andrićevom vencu? Ili... Ona formalno ima pravo kao vi i ja, ali je stvarno pitanje, dakle, zašto neki trenutno državni službenici se pre nego što su podneli ostavke na takva mesta, sa mesta državnih službenika, sa plate države, trenutno ulaze u kampanju. Otvorenu ili tajnu. Neosporno je da je tako, ali je nemoralno. Jer ako se etablirate u javnosti kao moralni bič pravde, drugačiji ste od vlasti, hoćete da budete alternativa, onda ne možete na takav način da uđete u političku borbu koristeći državne resurse. I da najavite kampanju pre nego što je sa tih pozicija, državnih pozicija, pre nego što je i raspisana, i da koristite teme i dokumentaciju koja vam je dostupna zahvaljujući činjenici da radite u nekom državnom organu. Juče, s obzirom na to kako je to izgovorio premijer, deluje i izvesno da će kandidati biti i Jeremić i Janković. Ali to vama se čini kao moguće? Pa sad ja nisam Vanga, ali čini mi se da niko od svih onih na političkoj sceni koji imaju iznad 2% nije nesklon tome da bude kandidat. Te u tom smislu vidim kao gotovo nemoguću misiju izlaska sa zajedničkim kandidatom čitave opozicije, pošto mislim da će tu biti barem 20 kandidata. Znajući posle 20 godina sve te sujete, verujem da svako od njih sebe vidi kao apsolutnu alternativu i mesiju za Srbiju. Srpski telegraf, Oland otkrio tajni plan, Putina teraju u Hag. Francuski predsednik traži da šefa Rusije uhapsi i isporuči tribunalu zbog navodnih ratnih zločina. Ali na koji tribunal se sada, ovde mislim, Međunarodni sud pravde u Hagu, Haški tribunal koji se odnose na prostor bivše Jugoslavije? Ili možda Oland sa svojom snagom misli da može da osnuje novi tribunal za Rusiju i za, mislim, suki ad hoc sudovi takođe moguće. Naravno, ja se ovde sprdam, to je jedna krajnje politički neozbiljna izjava, imajući u vidu da Rusija u ovom trenutku zajedno sa svim evropskim zemljama i Amerikom pokušava da smanji ratna dejstva i da pomogne u uspostavljanju mira na teritorijama gde on ne postoji, pre svega mislim na Siriju, i da mislim da ovakav jezik ne doprinosi sigurno globalnom miru.
Kurir, kao centralna tema, tragedija koja trese Srbiju, potrebe za doktorom, ortoped iz Loznice nestao nakon što je Milan Nikodinović optužio za smrt svog osmogodišnjeg sina. Blic na naslovnoj strani, 2/3 dece žrtve vršnjačkog nasilja, roditelji, škole i društvo žmure na zlostavljanje. U 85% slučajeva detetu žrtve nasilja ne pomogne niko. Veoma su česte, nažalost, ovakve teme u štampi. Pa meni je drago da su česte da, osim starleta i ponekakog političke pikanterije, su počele te društvene teme da se otvaraju, kao što je nasilje u porodici, nasilje nad ženama i nasilje nad decom. U školama je takvo trenutno stanje da su tuče svakodnevica. Polovinu novina vam zauzimaju incidenti iz škole gde đaci nožem probodu drugara, učiteljicu greškom, pretuku se. Tako da ona inicijativa za Aleksin zakon jeste zapravo ne samo pokušaj ozakonjenja nekakvog reda, nego i apel društvu da se ovo događa pred našim očima svaki dan. I da je pitanje trenutka kada će vaše dete biti na listi za odstrel i sa druge strane da postoji jedna ozbiljna ćutnja. Sva ta deca koja su počinjela samoubistvo zbog vršnjačkog nasilja, zbog neprilagođenosti, zbog teškoće u školi, su trpela to nasilje godinama. Njihovu ćutnju, njihove suze, njihove probleme morao da vidi i profesor, i roditelj, i školski pedagog, i centar za socijalni rad. I nema opravdanja da nakon ovoga, osim naslovne strane, nema više ni nikakvog školskog nadzora, da su utvrditi krivice oni koji nisu uradili svoj deo posla. Svaka škola ima školskog pedagoga i psihologa. Svako od njih je dužan da uđe u neko odeljenje i da vidi šta se događa. Svaki od njih je dužan kada se desi ovo, ne samo da pozovu roditelji i, ne znam, daju ukor ili šta se već daje, nego da ozbiljan nadzor sa Centrom za socijalni rad utvrde zašto je to dete do te mere sklono nasilju, da u 12 godina već ima nož pri sebi i da na takav način rešava svoje probleme. Da li to treba prvi da reši učitelj, učiteljica, prosvetni radnik, razredni starešina, ili on kad to pokuša da reši, pošto svaka priča ima dve strane, u svakom slučaju će nastavnik izvući deblji kraj od one druge strane koje se neće svetiti ta sankcija ili ta priča. Ali imate utisak da se ne mešaju iz tog razloga previše nastavnici? Pa ja imam utisak da su, naravno, nastavnici iz mnogo razloga demotivisani, ali da sa druge strane ovde nije reč o ocenama i o znanju, ovde je reč o životima. I da tu prestaje da strah i od sankcije i od roditelja koji često preterano reaguju, koji zaštite svoju decu i onda kada su nasilnici, i često to budu roditelji iz bogatih porodica koji mogu da prave probleme i školi i drugima, ali hoću da vam kažem, kada vam je dete koje gledate svaki dan ugroženo, tu prestaje strah. Ja bar tako kao bivši prosvetni radnik vidim, ali ne mislim da možete za nasilje u školama čitavu odgovornost prebaciti na učitelje i profesore. Tu ozbiljnu ulogu igra porodica i igra čitavo društvo koje mora time da se pozabavi. Šta ima na ovom službenom glasniku? Recite nam to za kraj, jer sve u redu. Relativno dugo ste tamo već, koliko? Dve godine. Ne znam da li je to dugo ili malo. Kar jeste, šta vi kažete? Pa dovoljno da firma odlično posluje. Dovoljno. Šta to znači? Odlično, kako? To znači da prvi šest meseci desetostruko veća dobit od projektovane, da ima dovoljno novca, da imamo nove investicije, da pravimo novu štampariju, da radimo za Evropsku uniju veliki deo poslova, da su radnici zadovoljni, plate na vreme i da imamo dovoljno novca i vremena da na ovaj sajam knjiga izađemo sa velikom književnom produkcijom i, ako Bog da, osvojimo titulu još jednom izdavača godine, što smo prošle godine bili. Bili ste prošle godine? Da. Dobro. Hvala što ste bili gošći našeg programa. Jelena Trivan, direktorka službenog glasnika. Marija je sa nama sada. Marija, kiša napolju.